Veliki pozdrav, imam pitanje za Mirjevo. Imam 18 godina i već skoro nedelju dana me bole bubrezi. Ponekad imam drhtavicu, bol u leđima i glavobolju. Mokraća mi je većinom dana narandžaste boje, skoro krvave. Svi simptomi ukazuju na infekciju urinarnog trakta. Pokušavao sam zadnje 4 dana da lečim na prirodan način. Čaj od uve, zdrava ishrana, tonik koji ste vi preporučili, ali i dalje sam bukvalno invalid i ne mogu da se koncentrišem, ali bukvalno na ništa jer me bubrezi toliko bole da mi mozak ne radi. Mama mi je zabrinuta i govori da ću uskoro morati kod doktora ili u kuću zdravlja na analizu urina. A ja sam svestan kakve su to ustanove. Ne želim da se krkam lekovima i antibioticima kako se situacija, ne daj Bože, ne bi pogoršala. Molim savjet doktora Miroljuba. Hvala na predvi. Nemoj tako, prijatelj, ima tu stručnjaka, eksperata. Klinički centar. Sve licenciran i akreditovan. Ja mislim da ti imaš koronu. Ja mislim da ti, prijatelj, imaš koronu. Tako da, prijatelj, ono što ti preporučujem, imaš na sajtu zakonizdravlja.com, imaš jednu knjigu, zove se Petodnevni program čišćenja bubrega. Možeš taj program da primjeniš sa tim ceđenim sokovima, ujutru na prazan stomak i tako dalje. To je ono što bih ja radio na tvojom mjestu, a ti uradi po svojoj savjesti. Ako ne ozdraviš, napiši testament. Ovim testamentom izjavljam da sam slušao Miroljuba Petrovića i zato sam nagrabusio. Da sam otišao u klinički centar, danas bi bio zdrav. A, nemojte. Pismo se upućuje redakciji Blica. Znači, pre nego što i to ostaviš mamici, da mama pošalja ovima u Blicu. Razumeš? Slušao sam Miroljuba i nagrabusio sam. Bolje bi mi bilo da sam išao kod doktorke Mengele. Tamo bi se... Imaju u Srbiji doktori i stručnjaci.